Mihajlo, na samom početku nekoliko detalja uoči ove utakmice. Božićna škola je predivna, bilo je mnogo dece, međutim, sa druge strane, ekipe koje su aktivne, koje igraju prvenstvo u ovom trenutku, to ste samo vi, morali ste se snalaziti tokom ove nedelje, tako da je to na neki način bio vaš problem. Ali dobro, nadam se da ste ipak uspeli da odradite sve ono što je važno. To je prvo. Drugo, sutra igramo meč protiv ekipe koja je poslednja na tabeli, ali uvek nezgodno sa njima u Nišu. I treći detalj koji izdvojam, a to je da je najteže, to je otrcana fraza, ali je tako, dobiti već dobijene utakmice. Tako da u ovom trenutku situacija je dosta, da tako kažem, onako interesantna. A još jedan detalj, Luka Vasić koji onako već ulazi ili dobija sve više iskustva i ulazi u neku seniorsku formu, da tako kažem, nećete moći ni na njega da računate. Pa evo, ja sam sve ovo rekao, sad ostalo o tebi. Jeste, dosta je stvari, sami ste nabrojali, dosta je stvari na koje smo i takako trebali da obratimo pažnju ove nedelje. Prvo problem je bio to je termini, naravno ovom prilikom bih želeo se zahvalim Veloj Palanci i sportskom centru što nam je omogućio i odvezao nas na jedan trening, drugi trening smo u našem nekom sopstvenom režimu odradili, odnosno odvezli igrače sa tri automobila. Da se zahvalim Veloj Palanci koja nam je ustupila halu na korišćenje. I naravno, preostala dva treninga smo odradili u Šup i danas ćemo da odradimo u Šup, tako da jednostavno nismo radili treninga ove nedelje u hali, ali dobro, mislim da nije to toliki problem, koliki je problem, sami ste rekli, po meni značaj utakmice, utakmica koja po meni je jako bitna, pre svega radi se o ekipi koja nema šta da izgubi. To je grupa momaka koji smatram da košarku više igraju iz nekoj ljubavi prema košarci i to im je nije mi to primarno zanimanje, uglavnom su to neki studenti ili ljudi koji rade i se bave nekim drugim poslovom, ali opet su bivši košarkaši koji za sebe imaju itekako dobre karijere, koji su zbog nekih povreda bili primoreni da se prestanu se bave profesionalnim sportom. Pre svega mislim na Gaćinovića koji igra u Pirotu, igra u FMP-u, Ica Jovanović koji isto igra u FMP-u, Petrović koji igra u Hemofarmu, Tričković Piroćanac koga sad vam se sećate, momak koji je dugu godinu kakav Nišu i koji kad on igra, cijela ekipa, tu je taj Cenić, momak u poziciji 1-2, Simović, tako da imaju tu momaka, znači skupina iskustva i skupina mladih perspektivnih igrača, tako da će biti tu i tekako tako dobar utakmica. Oni su skoro ispali, čudo će ih spasiti ako može da ih spasi, ali teško. Međutim, rivalitet postoji i Nišlije protiv Piroćanaca uvek igraju, da tako kažem, neću da kažem na nož, ali veoma naporne, odnosno neizvesne utakmice. Sećate se, mi smo u pripremnom periodu upravo izgubili od njih kući, tada igrao za njih i Luković, koji igra sad kod nas. Mislim da stvarno se radi o jednom komšijskom derbiju. Ekipa koja je prošle nedelje i pretprošle nedelje uspela da namuči, tačnije prošle nedelje sad protiv Dunava, su uspeli da namuče Dunav, ekipu koja se bori jedini od ozbiljnih kandidata za ulazak u viši rang. Da li su ju pocenili, nisu, to ne želim da ulazim, ali stvarno ekipa koja, ako nemate pravi pristup, možete kako da pravi probleme. Druga stvar, znate sami, na veliko naše zadovoljstvo, Luka Vasić ove nedelje, odnosno dobio poziv juniorske reprezentacije na okupljenje, odlazi na okupljenje juniorske reprezentacije, koja ove godine ima nezvanično svetsko prvenstvo i prvenstvo Evrope, tako da je to jedna velika stvar za košarkaški klub Pirot i za sve ljude u klubu i za grad sam, tako da na njega neću moći da računam ove nedelje. Tu smo malo deficitu, juče se na treningu povredio Pendić, vidjet ćemo koliko će moći i nadam se da će uspjeti da trenira, da odigra utakmicu, ali hvala Bogu, Skansi Stojanović je odradio tri vezana treninga, odnosno četiri, danas će odraditi još jedan, tako da mislim da će uspjeti da neke da nam pomogne, ali sami znate da ta ritam, malo je poremećen moj bio ritam zbog stalnog posla, prva, druga, treća smena, nedovoljnog sna, to i tako može da pravi problem. Ne bih da pravimo računicu u smislu da razmišljamo o donjem delu tabele, ali svaka pobjeda Napolju
i sve pobjede kod kuće znače, da tako kažem, jednu sasvim dobru poziciju na kraju na tabele. Pa dve trećine lige se bori za opstanak. Gotovo, sami znate, to je jedna stvar. Druga stvar... Čak svi timovi iz našeg kraja, iz regiona. Da, evo, pa da, već su svi u kritičnoj zoni iz našeg regiona, ali nažalost, takva je jaka liga, ali sami znate da u početku i u prvom periodu dosta obećava to zdravlje, pa kao što vidite imaju jako veliki problema. Neka Smerovska Palanka je uspela se podigne, pa onda neka Sloboda Užice je krenula dobro, pa im u jednom trenutku stala. Tako da, konstantni su možda samo Plana, Dunav i Dinamik, ostale ekipe variraju, i mi, i Vojvodina, i kako se zove, Proletar Zrenjanin, tako da tu stalno ima nekih, tako da dve vezane pobjede... Pomeranja na tabeli. Tako je, dve vezane pobjede vas vode gore, u gornji deo tabele, dve vezane poraze vas bore, dole ulazite u kritičnu zonu za ispadanje. Smatram da je možda i to jedna od najinteresantijih liga trenutno u Srbiji. Utakmica igra sutra u 6:30 u nekoj maloj sali, je li to problem za nas? Ne, dobra je hala. Hala je dobra, ja sam tu dok sam bio u Nibaku trenirao, hala je veća možda i od naše hale. Samo što je u okviru škole, mislim da grad Niš ima odlične uslove za te dvoranske sportove. Oni su tako odredili da halu čak koriste samo sportove koji su prve ligi, ono sa rang koji igra prvi rang, to su uglavnom rukometaši, sad odbojkaši, ja mislim i Konstantin kao košarkaški klub, a ostale hale, Dušan Radović i Miko Antić koriste ove mlađe selekcije i ekipe koji igraju niži rang. Osim Luke Vasića, svi drugi su tu. Tako, svi tu, nadam se da ćemo Pendića uspjeti da oporavimo, svi će biti tu i igrat ćemo, nadam se, u punom sastavu i da, nadam se da ćemo da pobedimo i naravno ovom prilikom je pozvao Pirećance, pošto je, evo sad smo imali taj autoput, mislim da je brže da ćemo stići do Niša i da nas podrže, da probamo da pobedimo, jer jednostavno njih pirotski aplauz i Pirećanci nam i tekako trebaju u ovako bitnim utakmicama. Dobro, ima tamo i studenata, pa ako prate naš portal, neka sutra u 6:30. Mislim da u subotu nemaju nikakve ispite, odnosno sad je već prošao ispitni rok, sad već počinje predavanje i nadam se da će ugrabiti vremena da dođe nas podrže. Dva važna boda. Tako je.